Dobrodošli nazad na moj kanal. Ja sam Jelena za sve koji su novi na mom kanalu, a vi gledate šminku koju ću nositi na more. Počinjem od primera pa ću ići tako redom kako se šta nanosi. Nosim Essence-ov primer, ovo je You Better Work Gym Proof Primer koji je otporan na znoj, ima SPF 20 i bluruje lice. Više puta sam vam govorila o njemu, baš mi se dopada, tako da zbog toga njega nosim. Ne mora da znači da ću ga uopšte i jednom koristiti, ali kažem bolje da mi se nađe, a i ako budem izlazila dobro će mi doći, zato što je otporan na znoj, naravno vrućine su u pitanju, tako da svakako može dobro da posluži. Tečni puder koji nosim je L'Oreal'ov True Match, nijansa je 2N Vanilla i trenutno mi je onako mrvicu tamniji, međutim kad potamnim bit će mi dobar, verovatno kad se vratim sa mora bit će mi previše svetao. Ali ovo nosim zato što mi se baš dopada, lijepo se prilagođava, odgovara mi kad mi je koža suvlja i kad je malo masnija, tako da i zbog toga. U poslednje vreme uglavnom samo njega nosim i baš mi se sviđa, tako da odlučila sam da njega ponesem i na more. Što se tiče nanošenja tečnog pudera, odnosno nošenja tečnog pudera na moru, ni njega ne planiram naravno da nosim svaki dan. Što se tiče korektora, poneću dva. Prvi jeste tečna kamuflaža od Catrice, odnosno Liquid Camouflage u nijansi 020 Light Beige. I ovo je korektor koji je otprilike u nijansi moje kože. I nije mi baš najbolji za posvetljivanje ispod očiju. Tako da ću poneti i ovaj Ingrid Ideal Skin koji je u nijansi 10 i koji je dosta svetao. Tako da mi je dobar za posvetljivanje, a ovaj mi je dobar za prekrivanje i zbog toga nosim oba. A što se tiče setovanja lica, nosim Rimmelov Stay Matte. Pakovanje se raspada, slova više nema kao što vidite. Međutim, on mi je ovako kompaktan, a fantastično setuje šminku i uglavnom ga koristim za setovanje šminke ispod očiju zato što mi drži korektor na mestu i on se ne pomera. Osim toga, povremeno ga koristim i za setovanje celog lica, ali samo kada nanosim više šminke. To bi bilo to. Sada evo ovdje su mi proizvodi za obrve. Također nosim dva, mada u suštini jedan bi mi bio dovoljan, ali dobro. Prvi koji nosim jeste ovaj Mark gel za obrve. Više puta sam vam ga pokazivala, imam ga još od oktobra i nema naznaka da ću skoro potrošiti i polovinu, a ne ceo. Uglavnom, Deep Brown je nijansa i ovo je proizvod koji vam daje onako jače obrve, dakle ne možete baš da postignete prirodan izgled sa ovim. Međutim, zbog toga nosim i ovaj Ingrid providni gel. On mi nije neophodan kada nanosim ovaj proizvod, zato što i ovaj gel prilično dobro drži obrve, ali prosto ukoliko želim neki prirodni izgled za šetnju uveče ili tako nešto, izabraću ovaj gel. Također, kada njega nanesem malo više, odnosno u malo većoj količini, ovaj proizvod malo gubi na toj jačini i dobija se malo prirodni izgled, tako da to su proizvodi za obrve. Hajde sada da završimo sa proizvodima za lice, pa ću da vam pokažem i šta nosim za oči i usne. Za lice naravno nosim Lumsov bronzer 04 Baked Brownie. Obožavam ovaj bronzer naročito leti zato što ima tu neku lipu blistavost. Osim toga za lice imam i ovu Golden Rose paleticu. Zar ste mislili da ću da odem bez nje? Znate da je ovo moj omiljeni highlighter, ovaj u sredini. Tu imamo i nijansu za konture koju ja moram da priznam slabije koristim, kao i rumenilo. Ovo mi je omiljena paleta zbog highlightera. I druga dva proizvoda su potpuno ok, ali prosto imam neke druge koje više volim. Ali ovaj highlighter je predivan i možda će mi biti malo previše svetao kad potamnim, ali ovo je moj omiljeni highlighter, tako da svakako ne mogu da krenem bez njega. Osim toga, još nešto što je kao stvoreno za leto, jeste ovaj highlighter u tečnom obliku. Od Golden Rose-a također, nijansa je, samo da nađem, 04 Sunlight. I ovo je nešto predivno, sada ću da vam pokažem kako izgleda. Pogledajte vi ovo. Kada potamnim, ja mislim da ću da se kupam u ovome. Jedva sam čekala leto i jedva čekam sada da pocrnim da mogu da iznesem ovu nijansu zato što mi je trenutno previše tamna. Mogu da je nosim samo na očima jer ako bih sada nanela highlighter ove boje, videlo bi se da nije to to. Tako da kažem, jedva čekam da pocrnim i jedva čekam kada se vratim s mora da pravim neke lukove sa ovim proizvodom. To je to za lice, idemo sada na proizvode za oči.
Od proizvoda za šminkanje očiju nosim ovaj Catrice Eyeliner, u pitanju je Glam & Doll, koristila sam ga u nekim videima nedavno, tako da ste već čuli za njega. Ok mi je, poneću ga, ali ne znam da li ću ga koristiti, ali on ne zauzima mnogo mesta, tako da neka se nađe. Što se tiče maskare, to je naravno obavezno Essence Volume Stylist. Mnogo mi se sviđa ova maskara, već sam vam govorila o njoj. Evo, pokazat ću vam opet četkicu da vidite. Jako lepo izvlači trepavice i stvarno mi se baš sviđa. Kada su u pitanju senke, dosta sam razmišljala da li da nosim onu Make Up Revolution Flawless 4 paletu, međutim, mislim da mi je stvarno nepotrebna, a i prilično je velika, tako da ne znam, stvarno volim tu paletu, ali nije mi najpraktičnija sada, tako da ću poneti Rimmel Magnifies ovu paletu, koja je vrlo mala, kao što možete da vidite, ima čini mi se 10 nijansi, koje izgledaju ovako. Upravo danas sam dotakla pan ovoj nijansi i već sam vam govorila da je ovo moja omiljena nijansa, ovo je nijansa senke mog života. Uglavnom, ovo je verzija 002 London Nudes Calling i mislim da je ovo onako jedna lijepa neutralna paleta. Ne planiram da izvodim neke ne znam kakve make-up lookove na moru, tako da mislim da će mi ovo biti dovoljno. I upravo danas imam ovu senku mat u pregibu svog oka. Kada su proizvodi za usne u pitanju, nekako imam najviše stvari, pošto je to nešto što volim da menjam. Pre svega tu su dva moja, može se reći, omiljena letnja karmina. To su ova dva. Oba su, dakle, eliksir, mat ruževi, ovo je nijansa 337 i to je ovo što ja trenutno imam na usnama. Na kameri izgleda crvenije, mada je onako malo više narandžast. Ja generalno ne volim narandžaste ruževe, ali me ovaj oduševio i ovaj obožavam da nosim, naročito u kombinaciji sa ovom majicom. Također, ovaj drugi ste mogli da vidite u bezbroj mojih videa, tako da sasvim je logično da ću i njega poneti. To je nijansa 331, nešto baby, da li baby lips se zove ili tako nešto. Zatim poneću ovaj Labello Blackberry Shine. On je, dakle, ovako neke bordo boje, međutim ostavlja blagu boju i blag sjaj na usnama. Poneću i redovan balzam za usne, prosto ovo meni nije da mi štiti usne, ali ovo mi je onako da kombinujem sa različitim olovkama za usne ili da nosim samo, čisto da mi usne malo dobiju boju. Zatim, jedan neutralan karmin koji nosim, jer ne mogu baš stalno nositi ove drečave boje, jeste ovaj Catrice koji ste vidjeli u nekom od mojih prethodnih videa. Ovo je Genderless Mr. Matte Lip Color i nijansa je Mr. Sophisticated C03. Pokazivala sam vam već, nosila sam u mnogo videa, na kameri deluje malo više roze, međutim na usnama deluje onako prirodno i malo više vuče na nude. Također, možda ću poneti, nisam još uvijek sigurna za ovo, ali verovatno hoću, ne zauzima to mnogo mesta, ovaj sjaj za usne Essence Shine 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 Wet Look Lip Gloss, nijansa je 05 So Intuit. Ovo je proizvod koji ja ne koristim često, ali mi se baš sviđa, lepa je ta neka nude nijansa. Ako leti, neću nositi sjajeve, kad ću. Od olovaka za usne sigurno nosim Avonovu True Red, dakle crvena nijansa upravo za ovaj ruž. Zatim nosim ovu Ingrid koja je u nijansi Fuksija 12. Zatim nosim, to je dakle ova jaka ciklama boja koju ću da nosim sa drugim eliksir karminom. I nosim ovu Flormar 201 koja je nude nijansa i koju ću da nosim sa onim Catrice karminom. Osim toga, još nešto što može da dođe u obzir, ali nisam još uvijek sigurna, vidjet ću, zavisi od toga šta ću dodeće spakovati, da li će mi se slagati uz nešto. Prosto ovo nije letnja boja, ali ja ovo mnogo volim, tako da zbog toga se premišljam. Reč je o Golden Rose Dream Lips olovci za usne, 530 je nijansa. I u kombinaciji sa tim imam tester ruža, Avon Matte Rouge, u nijansi Berry Blast, koji mi se baš dopada, mnogo mi se sviđa kako mi stoji, ali nisam sigurna kažem da li ću ga nositi zato što nije baš letnja nijansa i ne znam da li će mi se slagati uz išta. I poslednji proizvod za usne jeste ovaj također tester, nijansa je Wing of Pink, to su Avonovi Mark Epic karmini. Ovo je onako balzamast svetlo roze karmin koji više izgleda kao sjaj za usne.
Zatim poneću ovaj Essence-ov sprej za setovanje Glow to Go. Znate da mi se pumpica ne dopada da previše onako ispušta vodu, odnosno tečnost, a ne onako kao maglu. Međutim, ne planiram da ga koristim toliko na licu koliko na telu, zato što ima jako lep sjaj u sebi i može lepo da izgleda na preplanuloj koži. Kažem, zbog toga ovo nosim. Još jedan proizvod za koji se premišljam jeste ova Catrice paletica koja sa ove strane ima ogledalo i samo zbog toga ću je poneti, možda. Uglavnom ona iznutra izgleda ovako, ima highlighter i dva neka proizvoda koji mogu da se koriste i za lice i za oči i za obrve. Tako da to je možda dobra ideja da se ponese umjesto nekih drugih proizvoda, ali kažem ja ću ovo možda poneti samo zbog ogledala zato što mi jako odgovara da ga držim dok se šminkam. To bi bilo to. Pišite mi u komentarima da li vi nosite šminku na more i koliko. Ja kažem, ovo možda deluje kao mnogo, ali ja ne verujem da ću pola od ovih stvari koristiti, ali opet bolje neka se nađe nego da mi zafali. Tako da stvarno mislim da nije previše. To bi bilo to. Vidimo se uskoro u novom videu. Do tada naravno pretplatite se na moj kanal, lajkujte ovaj video i vidimo se. Ćao! Ćao, dobrodošli na moj kanal. Ćao, dobrodošli na moj kanal i hvala vam što me gledate. Hajde sada da završimo sa proizvodima za lice. Nosim naravno. Od proizvoda za šminkanje.